Kako se osjećate i da li ste već probali nešto iz nove kolekcije? Novu kolekciju sam vidjela, naravno, probala i moram reći da je Lady B moje prve čarape u životu, zato što ja do Brene i do njenih čarapa nisam nosila čarape nikada. I prošlu zimu mi je, mogu reći, zaista utoplila. Ja, i predivne su, predivne. Malo pre kad nam je Boba nešto više pričao o čarapama, rekao je da jedne posebno vraćaju u mladost. Pa mene sad zanima šta vas vraća u mladost? Mladost. Iako naravno sad da me ne shvatite pogrešno da... Ne, nisam vas ni najmanje shvatila pogrešno, nego sad razmišljam, ali to jeste nekako ovaj zimski period. Jeste dolazak mojih roditelja koji, nažalost, ja više ne idem u Bosnu, u Bihać gde sam rođena, Zagreb jako retko, ali nekako moje dvije prijateljice koje su sa mnom još od srednje škole uvijek me vrate u taj period koji je, sad ste me vi vratili, jako sladak i mnogo, da kažem, simpatičan, ali moja ta vrsta mladosti je rano završila. Ja sam sa 22 godine i rodila i postala porodična žena, tako da čarape nisu dio toga, ali neki divni trenuci, pogotovo u vezi sa školovanjem, jesu. Jel to neki, da kažem, možda i najemotivniji period kada se nasnato i... Ne. Ja neke svoje najemotivnije periode sam doživjela, da kažem, u porodičnom životu i sada u svojim 40. godinama. Da li od vas možemo očekivati neke inovacije? Ja vas nisam čula, izvinite. Da li od vas možemo očekivati neke inovacije? Moja nova kolekcija je izašla. Ja sam se vratila na modnu scenu, kao što sam i rekla da hoću, nakon duge pauze koja mi je bila privatna i odgovarala mi je. Jako sam zadovoljna, zato što ja sam od uvijek postavljala sama ritam kako radim i to je nešto što mi je jako drago da sam u životu imala tu mogućnost. Znam da je nemaju svi, ja sam jedna od rijetkih sretnica. Malo pre ste i svi... Sami spomenuli da ste jako mladi bili kada ste postali majka. Možda vidite sada nešto što, da kažem, biste promijenili sada u ovim malo... A šta bi bilo kad bi bilo? Inače, pitanja koje ja ne volim i razmišljanja koja ne praktikujem. Zaista. Tako je kako jeste. Vaša ćerka je oformila neki svoj stil oblačenja. Koliko je savjetujete? Nimalo. Kao što vidite, nas dvije se apsolutno razlikujemo. Ali drago mi je da dijete nije moja kopija, da ima svoj put, svoj stil. Da li se to meni sviđa ili ne, zaista nije ni pitanje. I mislim da neko od 19 godina ni ne treba da bude savjetovan od žene sa 40 i kojom. I mislim da taj dio nekog djetinjstva i traženja sebe koji smo svi mi imali, ne treba njoj da bude ukinut zato što je moja ćerka. Koliko je zahtjevno biti uspješna žena, uspješna poslovna žena i šta trpi u vašem životu najviše? Pa ja mislim da je najzahtjevnije biti neuspješan. Pa, ako malo razmislite. Kad imate uspjeh u stvarima za koje se trudite i oko kojih radite, onda u tome uživate i, kako da kažem, sve se nekako množi. A kad je bilo neuspjeha u životu, bilo sigurno i tih epizoda, kako ste se snalazili? Danas sam pričala sa poznanicom jednom na tu temu, ja nemam pravo da se žalim, ja sam nekako kroz život prolazila u pamuku. Znači, kad se poredim sa problemima i situacijama koje su drugi ljudi imali, i mnogo uspješnih ljudi koje ja toliko cijenim i od kojih učim su krenuli ne od ničega, nego iz minusa i tolike teške putanje prešli. Moram reći da im čak sada iz moje pozicije zavidim, jer im zavidim na toj čvrstini, na toj socijalnoj inteligenciji, na hrabrosti koju ja nemam, koju ja tek sada u nekim, da kažem, odraslim, zrelim godinama stičem, ali ja neke neuspjehe, zaista bi zvučalo razmaženo da kažem da sam imala. Zašto niste imali hrabrost? Ne kažem, njihova hrabrost koju su oni stekli u nekim teškim životnim situacijama je puno veća. Ja ne znam kako bi u takvim životnim situacijama ja sada odreagovala. Jer nije isto kad nešto doživite i kad se izborite za svoju profesiju, za financije, za sve to sa nekih svojih 18, 19, 15, 20 godina. Ja sam ipak jako, jako lagano prolazila i na tome sam jako zahvalna. A je li istina ono u braku je sve lakše? Šta znači lakše? Zajedno.
Pa ne znam što znači lakše. Mislim, sad pitate osobu koja je 22. godine bila u braku. Kako ja da znam kako bi bilo da nisam bila u braku? A kako pomislite sve one novinske naslove u kojima je glavna tema ljubav i život vaše ćerke? Eto, svašta ste pisali. Vi kao ja sam prestala to da čitam. Moram da vam kažem da sam prestala vaše sve objave da čitam. Zato što dosta tih objava nije okej. Okay. Moram da vam to ukažem ovako, jer vi znate da ja prema vama svima imam dosta direktan odnos i, i mislim da sam korektna i da sam u pravu i da to smijem da kažem. Senzacionalistički naslovi koji se dešavaju u vezi moje porodice, kao što su, na primjer, po to, ja uporno tražim nešto mi je tu, izvinjavam se, ovo ćemo rezati. Ja mislim da nije vijest kad se izvuče intervju moj ili Harisa Džinović iz 2006. godine i stavi se naslov koji je adekvatan današnjem vremenu. Ne mislim da je okej kada se napravi neki naslov zato što vi najbolje znate da vaši čitaoci ne čitaju tekstove, nego pročitaju naslov i pogledaju sliku. Ja znam da je to način na koji vi morate da opravdate i da podignete rejtinge, gledanost i sve ostalo. Ali, što da vam kažem, od uvijek govorim nije fair. Ali šta je fair danas, tako da... Pa dobro, ovo su bili, da kažemo, negde lepi naslovi. Okej, okay, jeste da možda se zadire u ljubavni život, ali ipak, ne znam, povezivali su sa vojažom. Mislim, nije to ništa bilo ružno, nije bilo onako... Pa ali ako smo, ne reagovali i ako sam ja privatno vama, ne lično, ali vrlo iskreno rekla da neki naslovi, uopšte ne mislim na taj naslov specifično, ako ja kažem da nešto nije tako, da li ima potrebe da se to nastavi? Ne. Eto, vidite, molim vas ako budete ovo pisali, da odgovor ne. Neka ovo bude crno, neka bude crno. Neka bude crno. Pojačano. Ma, mislim, sve je okej, navikla sam, ali moram vam reći da ne pridajem važnost više tome. Jasno, super. Je li savjetujete kada su momci u pitanju, da li ona možda sama pita za... Ne. A ako niste primijetili, ja odbijam sve odgovore koji su vezane za privatni život moje djece. Super.